Učenici prvog razreda gimnazije u ovoj školskoj godini imaju 2 časa više u nedeljnom rasporedu. Plan koji je uradilo Ministarstvo prosvete predviđa da novi gimnazijalci imaju 2 nova i izborna predmeta koja će pohađati. U ovoj školskoj godini Ministarstvo prosvete donelo jednu novinu, a to su ti novi izborni predmeti. Oni su ponudili 6 programa, svaka škola bira 4, zavisno od mogućnosti šta od svega toga može da se realizuje u školi, a učenik bira 2. Ta 2 predmeta postaju u stvari, oni jesu, zovu se izborni, ali su obavezni i realizuju se kroz 1 čas nedeljno. Od ponuđenih 6 programa, Obrenovačka gimnazija je izabrala programe obrazovanje za održiv razvoj, jezik, mediji i kultura, umetnost i dizajn, pojedinac, grupa i društvo. Ovi izborni programi rade se u grupama, a deca određene pojave sagledavaju iz ugla svih nauka koje tu pojavu izučavaju. Način realizacije nastave je drugačiji, znači puno ima rada u grupama, puno ima istraživanja, malih projekata, moraju da istražuju po bibliotekama, po arhivima, da prikupljaju sa interneta, da koriste razne izvore da bi rešili neki zadatak koji je nastavnik zadao i na taj način se razvijaju te digitalne kompetencije, sposobnost rešavanja problema, njihova saradnja, zdrav neki odnos prema sopstvenom zdravlju, prema okolini, prema društvu. Tako to je neki cilj, taj neki aktivizam i inicijativa. Kako kažu učenici prve godine Obrenovačke gimnazije, novi predmeti ih sa jedne strane jesu opteretili, ali sa druge strane pružaju im mogućnost da prošire svoja znanja iz određenih oblasti. Nedeljno imamo dosta predmeta i ova 2 časa nas još opterećuju zato što imamo ponekad 8 časova, ali također nam olakšavaju zato što nam podižu prosek i pored toga učimo neke nove stvari. Imamo i nove predmete koji nas dosta uče rada u grupama kao i pojedinačnom radu i dosta nam olakšavaju za dalje studiranje fakulteta, što moramo sa gimnazijom da upišemo dalje. Opterećuje me najviše zbog toga zato što ja uspešno treniram. Sportista sam, a podiže nam prosek i to nam olakšava mnogo uspeh u ovoj školi. Previše su zamorno, 8 časova u školi, popusti koncentracije i sve to, ali učimo mnoge korisne stvari stvarno i kako da komuniciramo i kako da budemo bolji, prave nas, znači da budemo bolji ljudi stvarno. Tako da možemo da istrpimo tih 8 časova jednom nedeljno, s obzirom da ćemo imati neki bolji prosek na kraju i nešto naučiti novo. Cilj tih predmeta je i uopšte kompletne nastave prvog razreda gimnazije jeste da se razvijaju funkcionalna znanja, da se kod učenika razvija neka inicijativa, aktivizam, otuda i ova projektna nastava i preduzetništvo koje se forsira u prvom razredu, znači cilj nam je da nekako kod učenika razvijamo i te kompetencije, sve ono što omogućava da rešavaju probleme, da nemaju samo znanja koja su kratkotrajna i svrha samoj sebi, nego da su to dugotrajna znanja koja kasnije u životu mogu da iskoriste. Ovi učenici u drugom razredu mogu, ukoliko žele, da izaberu 2 nova predmeta ili da nastave da pohađaju iste izborne predmete.